Ministarstvo prosvete Srbije ući će u pregovore sa sindikatom nauke o ispunjavanju zahteva naučnih radnika, izjavili su predstavnici ovog sindikata nakon sastanka sa ministrom Žarkom Obradovićem. Konstruktivan je bio razgovor, ne mogu da kažem. Neke smo stvari već ograničili i vremenski. Do petka bismo trebali da imamo u pisanom obliku odgovor na neke od onih zahteva na koje je ministarstvo moglo da da. Ne možemo da pričamo o ostavci jer to nije prosto odluka koju će doneti ministar. Ali sve ovo drugo, znači rok je petak, a posle toga počinju zvanični pregovori po pitanju mnogih tačaka. Ono što je dobra vest, to je da rebalansom budžeta neće biti smanjena sredstva vezana za rad na projektima i za naše plate. Naprotiv, obećali su da će biti povećanja od 1 milijarde, sa kojom smo za početak zadovoljni. Znači, to je samo jedan delić naših zahteva.